imaš 2 metra, bre, ne znaš, sijelicu, ono, zavrneš, mi svi aplaudiramo. Znači, tako da nemoj da sereš. Ti vrlo dobro znaš da si lenj, vrlo dobro znaš da si lenj, da si neradnik. I, to, i za to ima argumenta. Veliki. I ti to vrlo dobro znaš. Da paziš mi se kurca. I muda i ja. E, slo, balje, prekini, stvarno, što tako pričaš? Ko ti je? A zato što nema nijedan argument. Zato, mogu ružno je, nemoj to tako da radiš. Mogu tako da pričam, ja mogu da radim što hoću. Ne možeš tako, ružno je. Boli me kurac, pokušaš mi kurac, eto. Za to što si rekla, pokušaš mi kurac. Eto. I ti sedi tu. Ne. Sedi tu, šta sad ti glumiš? Šta mi ti glumiš? Odvratno. A boli me, bre, kurac više, znaš? Idem li vas ja usta da se jebem. Čestitim. Pa mršu pičku, bre, mater, ja ti... Slobodno ti mene vređe, pa to govori o tebi, ne o meni. Kad nemaš nijedan argument, ti se tako ponašaš. Jebem, ajmo, piču. Govnara, jebem, govnira, jebem i ti sve u piču. Ne pušim. Ti si došla da meni živi. Ko me jebo kad sam ti sreo? Jebo me dan kad sam...